Da li ste se zapitali šta bi bio idealan novogodišnji poklon za vašu omiljenu osobu? Do kraja video snimka ćemo vam dati ideju i vaučer za popust. Na našem sajtu www.avemarket.rs možete pogledati naše predloge. Najaktuelniji novogodišnji pokloni su slušalice, zvučnici i soundbarovi. Ukoliko se odlučite za kupovinu slušalica za vaše mališane, naš predlog su definitivno JBL JR300. Pak, ukoliko su vam potrebne malo ozbiljnije slušalice, savjetujemo JBL E45 BT. Ukoliko ste više za bežične bubice, onda su JBL Free Truly Wireless slušalice naša topla preporuka. Dok su za prave gejmere, Razer Kraken slušalice. Pored dosta drugih slušalica koje smo pripremili za vas, tu su i Bluetooth zvučnici. Najveći miljenik je definitivno JBL Go 2, dostupan u čak 12 boja. Tu je i Charge 3 na neverovatnom sniženju. Takođe, Sony SRS XB41 je izvanredan zvučnik koji posjeduje veoma kvalitetan bas. A za one koji preferiraju gledanje filmova, tu je i veliki izbor soundbarova. Moj miljenik je JBL Bar 2.1. Za one malo zahtevnije filmofile, definitivno savjetujemo Bose SoundTouch 300. Takođe savjetujemo i Yamaha RX V685 7.2 AV receiver. Kao što sam i obećao, dajemo vam vaučer za kupovinu na našem sajtu. Sve što je potrebno je da unesete kod YouTube i popust od 5% će vam biti uračunat. Ukoliko pak i dalje ne možete da se odlučite za idealan poklon, slobodno nas kontaktirajte. Rado ćemo vam pomoći. Vaš AV Market.